Rešenja o rušenju nelegalno izgrađenih objekata, čiji je popis završen početkom marta, Odeljenje za urbanizam gradske uprave počeće da šalje u najskorije vrijeme i ona su osnov za pokretanje postupka ozakonjenja i, što je najbitnije, neće se izvršavati do okončanja postupka ozakonjenja, saopšteno je danas iz gradske uprave. U saopštenju se dodaje da nema potrebe da građani dolaze u gradsku upravu po prijemu rešenja, već da sačekaju poziv iz Odeljenja za urbanizam šta treba da donesu od potrebne dokumentacije kako bi ozakonili svoje objekte. Inače, za 3 mjeseca opštine i gradovi u Srbiji popisali su oko 2,2 miliona nelegalnih objekata, pa će zahvaljujući tome Srbija dobiti i prvu bazu podataka o svim nelegalnim nepokretnostima. Grad Valjevo je okončao popis nezakonito izgrađenih objekata u roku koje je dalo Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture i na spisku je oko 20.000 objekata. Kako je početkom marta najavljeno, usledilo je donošenje rešenja. Iako je prvi akt koji se donosi rešenje o rušenju, to ne znači da će objekat građana da se ruši. Potrebno je da građani na poziv Odeljenja za urbanizam dostave minimalnu dokumentaciju. Građani moraju da znaju, ozakonjenje jeste ono što će čekati, ako ne njih, čekat će njihove naslednike. Moramo sve upisati što je građano, to je osnov da bi to na neki način tržišno prometovali. Ono što je bitno jeste da ovo rešenje o ozakonjenju proizvodi isto pravno dejstvo kao da je objekat građan od početka legalno, i to je jako bitno. Mi nećemo prepustiti apsolutno jedinicama lokalne samouprave van kontrole. Dolazit ćemo svakog meseca da kontrolišemo koliko rešenja je urađeno. Građani koji su čekali godinama svoje rešenja moraće zaista da ih dobiju, naravno kada se podnese uredna dokumentacija. Ostaje da razgovaramo s građanima, da ih dodatno informišemo zajedno sa predstavnicima grada Valjeva, da konačno smo krenuli u nešto da završimo što godinama nije završeno. Ako vam kažemo da je reforma elektronskog izdavanja građevinskih dozvola zaživela, nismo ni sami verovali da je to moguće, apsolutno ne dovodimo pitanje da ćemo ovo zajednički da odradimo. Ono što je bitno, da se nalozi poštuju, da ljudi koji rade ovaj posao ozbiljno rade svoj posao, jer je ozakonjenje i legalizacija jedan posao koji je pre svega komplikovan, ozbiljan upravni akt, i da ga konačno završimo. Taksa za porodične i stambene objekte je 5.000 dinara i ono što je potrebno je da se plati izrada tehničke dokumentacije. Za ozakonjenje porodične kuće potreban je izveštaj o zatečenom stanju sa elaboratom geodetskih radova, koji bi u Valjevu trebao da košta oko 20.000 dinara. Ako kažemo da u gradu Valjevu je bilo po ranim zakonima o legalizaciji preko 10.000 podnetih zahteva, a sada je popisano negde preko 20.000 nezakonito izgrađenih objekata, znači grad Valjevo čeka veliki posao. Ono što je bitno, što smo ovo prihvatili kao zajednički zadatak, kažemo, ministarstvo je otvoreno da ovom gradu pomogne, da prihoduje pre svega po osnovu uplaćenih taksi, po osnovu postupka ozakonjenja, da svoj budžet na neki način prihoduje i da na neki način ulaže u obnovu svoje komunalne i druge infrastrukture. Znači, grad Valjevo će sada biti na neki način kontrolisano da bi jedan posao koji godinama nije okončan do kraja konačno završili u naredne 3 godine, ali u narednih par meseci doneli sva rešenja po osnovu popisnih listova. U Srbiji je prema popisu 2,2 miliona nelegalno podignutih objekata, rok za donošenje rešenja je 1 kvartal, a krajnji rok za ozakonjenje je 3 godine.